Rano je da govorimo o tome, odnosno izlaziti se tim sa detaljima u javnost jednostavno nije uputno, nije preporučljivo dok su pregovori još uvek u toku. Ono što i vi i ja znamo jeste da predsednik naše vlade nije baš čovek koji lako odustaje i da će se do zadnjeg trenutka, do zadnjeg sekunde boriti za ono što smatramo da je povoljno za Srbiju. Ono što jeste uvek u našem fokusu jeste položaj radnika. I jedna od ključnih stvari uopšte u razgovorima ne samo sa Esmarkom, već i sa nekim drugim ponuđačima koji su tu dolazili pre Esmarka ili za vreme pregovora sa Esmarkom, jeste bio položaj radnika i koliko radnika može da zadrži svoj posao. To je ključna stvar za nas i svi pregovori će se završavati i otpočinjati sa pitanjem šta će biti sa radnicima. Danas u toku dana mi imamo odgovarajuće rokove, ti rokovi moraju da se poštuju. Čim budemo spremni, izaći ćemo sa konkretnim informacijama. Predsednik vlade je taj koji o tome treba da govori, jer on je jedini koji je učestvovao od početka do kraja i upućen je zaista u sve delove. Samo još jednom da ponovim, uvek će se voditi računa prvenstveno o interesima radnika, a kao što znate, predsednik vlade neće odustati.